mi ovim protokolom nismo uradili ništa što ranije zakonodavac nije uradio, ne daje nikakve nove mogućnosti koje do sada nisu po zakonu postojale. Ono što je bitno jeste da sada zvanično data inicijativa da se sporovi koji se vode između toplane i građana rešavaju na ovakav način, odnosno posredovanjem. Šta posredovanje znači? Znači da su se stranke pre nego što se krene sa posredovanjem dogovoriti da na takav način spor međusobno reše. Znači da će izbjeći sudski postupak koji traje jako dugo, koji je iscrpan i za stranke u psihološkom smislu, ali i u materijalnom smislu. Znači, samo posredovanje je jeftinije, drastično jeftinije u odnosu na sudski postupak. Uzmite u obzir sudske takse, naknade za veštake i celokupno koštanje jednog sudskog postupka. Ono što je za toplanu bitno jeste da će verovatno iz ovih, na ovaj način ishodovati brže i lakše naplatu dugova od građana. Ono što je za građane bitno, to je upravo ta cena koštanja postupka medijacije. Također, ono što je zakonom regulisano, a što se tiče medijacije, jeste da medijacija nije javna za razliku od sudskih postupaka. U postupcima medijacije, ono što se rešava pred medijatorom, ostaje pred medijatorom. Ono što tamo stranke budu rekle i šta se budu dogovorile, ne može i neće biti predmet ocene pred sudom, ukoliko se postupak medijacije sam po sebi ne okonča pozitivno. To je ono što bi ja o medijaciji samo mogla da kažem. Protokol je jedna pozitivna stvar, moguće će i sudu će olakšati posao, samim tim što će sudije izbjeći dugotrajne i mukotrpne sudske postupke. Svakako je i u korist građana, i u korist toplane, i u korist oba suda.